Pa ne znam sad stvarno šta bi mogo nešto pametno reći. Dali smo sve o sebe, pogodili smo se neke stvari, igrali smo protiv jako kvalitetnog tima. Žao mi je što nismo i mi i oni mogli ući u finale, jel? Ali eto, mi smo imali više sreće, pogotovo na kraju. Mislim da smo zasluženo pobjedili. Pa naravno da je velika kruna posle ovakve teške sezone. Jednostavno to nas ima nagrada za ovaj trud što smo uložili. To je to. U ovakvom ambijentu od početka sezone, znači naša turbulentna sezona, mislim da je ostala ona ekipa, isto bi bila na Final Fouru, ali ova ekipa ima nešto, ne znam kako je to opisao, ono dalmatinski klapa, ne znam koliko znate o tome. Klapa je nešto ono što svi dišu zajedno, svaki ima svoj dio ovoga pjesme, pisma, ima svaki svoj dio ovoga za pivat, tako da eto. Smo odigrali fenomenalno, svi smo pružili maksimum i oni i šuteri koji danas nisu imali puno otvorenih šuteva, dali su puno u obrani, puno je toga Zvezda dala Blesingemu da igra pick and roll, skratle mene na četvorci vani, puno su igrali deny tu i puno su stali na šutere, znači da Blesingem ne razigrava, nego jednostavno da prodire tu da ide na Marjanovića, što je stvarno solidna taktika, ali eto, Blesingem, znamo svi kakav je. Odigrao fantastičnu utakmicu što se tiče tog šuta, na kraju je kasnije razigrao igrače, tako da evo, tako da smo stvarno ovoga bili ukomponirani. Ja mislim ne trebam ništa sada da previše pričam i da previše pametujem, da previše držim neke i da pravim neke analize, zato što je prevashodno mi i vruća glava. Mislim, jednostavno previše je teško, samo eto, veliki poraz, sve je stalo u jednu utakmicu, mi smo sigurno pokazali kvalitet time što smo kroz čitavu ligu bili na prvom mestu. Takav je sistem, ne možemo da se šalimo na njega. Što se tiče poraza, imalo je više činjenica zbog čega smo izgubili večeras. Mogu da navedem u ovom trenutku pet, ali eto, kažem da sad ne pravim neke analize, ali sve se skupilo od svega pomalo i jednostavno mi nismo bili na dovoljno visokom nivou da bi večeras pobedili Cibonu koja je bila izuzetno raspoložena u napadu. Mogu reći neke utakmice, prije ove smo jako dobro odreagirali u smislu da smo se kockali i da se pokazalo da je to bilo uspješno i tako isto i danas. Jel? Znači, zbunili smo ih, dosta su imali, su oni otvorene šuteve, ali su promašivali. Znači, realno da su pogodili 5-6 šuteva otvorenih u prvom poluvremenu, bilo bi puno, puno teže za nas. Ali računali smo s tim s obzirom da kažem, jako puno je toga, veliki je ulog za jednu takvu utakmicu. Stvarno je ogroman.